U temu, pa da, zato što to nije tema klipa, pa da. 50 godina. Gledamo sljedeći klip. To što je pune glavu, da mene druka... Ne, kome puni glavu? Šta si ti umislio, čovječe? No je zadovoljstvo. Stani, ti stani, ti šta vam je višo? Pa vidiš mi. E, hajde gledamo klip. Prije sam bio u sobu, danas cijeli dan čovječ obažnjavam. Ja kako imam sad ti što? U sobu. Uđe se obažnjavam cijeli po cijele dan. Mi to pusti ga! Kao da nećeš jedan da shvati, kao da je neko nagovorio, namjerno ne vjeruje, namjerno priča. Dejane! Ja sam tu da te gledao. Cijelu noć. Dejane, hajde. Ja bi uradio to. Dejane! Ajde, vrati se! Neće ono da nam zaštiti. Ajde, ne glumite mu da. Da ona stane, kaže, ne, nije. Ni to ja znam da ti očekuješ da stane iza tebe, da on... Ali... To ne očekuje. Kaže, mnogo, mnogo si pod tenzijama, mnogo si u... Vidiš te u svojoj glavi, ali možeš pobiđeni. Neću ne razumijem zato što i dokazujem, ali ja ovdje treba da poginem da bi njoj objasnio da nema ništa. Što treba ja više da uradim. Ne znam da li imam para više ovdje. Ne znam ništa. Pa zato što ti mene ovdje urnišeš, druže, ti ne vidiš šta radiš ti. Jesi ti svjesna? Ovdje sam se ja dao za tebe. Ima ti da se daš za mene. Ti si umislio. E tako, ne, ja ništa ne umišljam. Ja nisam glup momak. Nego vi pravite od mene... Ti od mene praviš ovdje debila. Ti od mene praviš debila. Ja da hoću, nemoj da ti sad na oči odim. Sve da ti radim. Odmah. Jer ti to hoćeš. Odmah. A ja to neću. Odmah. Jer ja to tako ne osjećam. Odmah. A ti to želiš. Odmah. A ja to znam da ti to želiš. E vidiš što ti znaš umjesto mene. Kako ti znaš? Pa šta onda pričaš da ja želim nešto? Što bi ja to krio? Na što ti... Od koga imam potrebu da krijem ja? Mene nemoj... Ko će mene da osudi? Ma koga boli? Mene će da vole ljudi. Kakav sam, nemoj da misliš da se ja bojim nekoga i nečega. Ja sam spreman na najstrašnije stvari. Otko ti znaš šta... Nemoj mene. Alo, ne možeš da razmišljaš umjesto mene, alo! Ti dođeš... Kako ti znaš kako je... Ne, no, ti dođeš i kažeš ođe. Ti si dođeš. Ti dođeš i kažeš za stolo da nećeš kim da komentarišeš. Prije čas da dostavljaš prostora, djevojka se izvlači iz priče, ti je uvlačiš. Vidim što se izvlači pa je potvrdila da ste se gledali. Ja gledam nju! Ona je to potvrdila. Ja gledam nju! Što bi ja nju gledala sa ovima? Ajde gledam sa ovima i da se sretne pogledi! Jel to je teko? Pa. Pitam te... To je više od toga. Jel to? Što ti pitala za toga volka bivšega kad si došla? Odgovori mi! Jesam ti kao da se preve zbog toga? Odgovori mi što? Pa mislim, previše će vas biti. Zna li tvoja majka da ti je volio da ti je palio sa ovom? Kako to može da bude dobra s njim? Šta ja to tebi radim? A stajem tu za tobom i za tebe, a ti to ni 2%. Ni 2%. I ja želim da te pustim. A ti to ni 2%. Sa Minom da oče nemam šta, zapamti me sad. Sa Minom, sa bilo kojom djevojkom iz ove kuće. Kad sam imao priliku da budem, bio bi i bio bi. Evo ja ti kažem, bio bi. Ja ti kažem, bio bi, da sam htio sa pojedincima, sa pojedinim djevojkama, bio bi da sam htio. Nisam htio, sa tobom sam ostao, s tobom sam. Šta više treba da ti dokažem? Zašto bi ja radio te stvari? Ja ne volim te stvari meni da se dešavaju, ne činim ih ni ja nikom. Zato što ja ne volim meni da se dešavaju. Jer znam kako se ja osjećam i kako bi se ja osjećao. O tome se radi. Kao da namjerno hoćeš da mi napraviš problem. Zamolio sam te davno bio da me poštediš. Čitam danas dan. Bubre, sve me živo boli. I opet obešavanje na prezanja tebi. Nećeš da shvatiš namjerno. Da? Jel namjerno to radiš? Jer nećeš da shvatiš šesti usvinjena koja je tebi buka? Te me boli, bre. Ti dođeš ovdje, sjediš, ja ovdje. I ja se ovdje kidam, ti sjediš, boli te baš. Pa što gledaš? Šta ti fali? Zašto gledaš ovako dole? Zato što nemamo odnose, to hoćeš da kažeš. Ne, objasni, šta ti fali? To hoćeš da kažeš. Kim si nezadovoljna? Šta te... To ti hoćeš da kažeš. Šta ti fali? Kim si nezadovoljna? Objasni mi šta si, šta tebi to, djevojko, fali? Kim si ti nezadovoljna? Meni ništa ne fali. Pa fali ti jer cijeli dan svileniš.
završio da se... Ništa si ne odgovara! Ja više nećemo da budu... Ništa ti ne odgovara! Jer me ne voliš i kaži, nisam te voljela, ne volim te! Tako kaži! Volim te, ali neću... Ne voliš sve! Volim! Tako se ne voli! Volim te, ali... Ti ne znaš da voliš! Ti si... Ti ne znaš da voliš! Ti si balavica koja se nikad nije pronašla u ljubavi. Ti ne znaš šta je ljubav. Ti da znaš šta je ljubav, bolila bi te za nju. Ja sam ođe za tebe, stao iza tebe svaki put. Iako sam ti ja u svađama govorio sve te stvari, nisam ih govorio zato što ih ja možda mislim da su one takve. Nego me boli. Boli me tvoje ponašanje prema meni, jer ja znam u dubini duše i u srcu šta ja tražim od tebe. Preko mene si, mala iz Selendre, došla i preko mene si to što jesi. Ajde mrš napolje. Ja sam sa sela i rođen sam na selo, ali sam gnida. To ćeš umrškati koga si navikao. Ajde mrš napolje. Ne, ne, ne. Ajde mrš napolje. Neđeš. Koga? Ko mrš napolje? Ko mrš napolje? Znaš ti s kim pričaš ti budalo jedna mala? Ti si svjesna, jer ja sam tebi dao sve. Ajmo mafijanje. Da, ne, ja ti kažem samo da ne znaš s kim pričaš ti, znaš. I kome se mafijaš ti. Slušaj me, mala. To što ti navikla s tom dječurlijom da se ponašaš tako. Ja sam tebi sve dao. I ponašam se onak kao klinac neki prema tebi. A me nisi napravio. Pravilo ću te tvoji. Ali sam te ja ovdje dao, jer bi ti s onim malim i dan danas susrana išla po rijaliti. Bog zna šta bi ti bilo ovuda kroz ja. Ti to odlično znaš. Ne znam. Znaš? Ne, nego ti to nego ti želiš da predstavljaš. Ide u korist da budeš tebi ti neko ide sad u i da budeš to bitka. Tebi bo im ne, mene boli k***a, ja branim naš odmah. Meni treba ti da izađe na nos, sam ja bila s tobom. Da ti meni prebacaš kako ne, ti mene napravio. Ja te molim kao meni koga. Meni to ne treba. Ne, ja te molim. Meni to ne, ne treba. Ne, da ti meni prebacaš na nos da ja sam zbog tebe ne, postala bitka. Ne, ne, ne. Ja molim kao Boga već neko vrijeme da mi ove stvari ne priređuješ. Više neću. Volim li ja drugu ženu dok sam s tobom? Odgovorim. Nisam ja rekla da je voliš. Pitam te, volim li, odgovorim. Neću više ništa ti odgovaram, moja odnosi završim s tobom. Odgovorim, tako, odgovorim, odgovorim. Odgovorim. Odgovorim i volim li ja drugu ženu dok sam s tobom u vezi? Odgovorim. Odgovorim li! Ne. Volim li? Ne. Nemoj mi pričaš neformalno. Odgovorim li, volim li ja ili ja ne volim. Ti se meni keziš. Smiješ se. Jel to smiješno? Ja više ne mogu. Šta ti ne možeš? Pa da ne možeš, ne bi ovo tražila, ti ovo tražiš namjerno. A te vidiš da stisniš. Teorije zavere, kad budeš... Nemam ja teorije zavere, ja sam... Kad budeš izbacio iz glave, tad možemo ja da imamo vezu da funkcioniš. Ja, gospođo, nemam teorije zavere. Teorije zavere imaš samo ti, da ja volim. Ja ih imam. Ti vidiš da ja... Ti vidiš da je meni stalo do nekog drugog? Kad sam meni rekla? Kad sam ja bilo kome rekla? Molim te, reci mi šta vidiš na klipu. Objasni mi šta ti vidiš na klipu. Niko, Sanja sjedi pored, kaže nema ništa. Ja gledam, nema ništa. Ja sam rekla, bila sam... Ljudi koji žele samo da vide. Au, brate. Nešto da ima. Oni vide da ima nešto. Dobro, okej. Ja nema ništa. Ja sam rekla, sedela sam pored njega, što nisi htjela da komentarišem klip. Jesi vidjela? Samo da jesi vidjela da ima? Pitam te, jesi vidjela da ima nešto? Ne. A što si onda rekla da nekome nećeš da komentarišiš klip? Rekla sam, sedela sam pored njega. I vidjela sam da nema ništa! Pa rekla sam, vidjela nisi. Sam! Nisi! Dobro. Ajde sad ti mene ubedi da nisam, pitaj. Pa nisi! Pitaj Milana što sam rekla. Nisi rekla. Dobro. Okej, nisam. Ti kažeš, neću ja da ispaštam ove sezone, znači šta da ispaštaš ti? Zato što pričaš u moje ime. Pa bre, ja ovdje gubim hiljade i hiljade eura zbog koga, zbog čega, da bi ti meni došla da ja, da meni kažeš da gledam ja, da, meni je, nije moje zdravlje. Ja nisam rekla zbog toga. Meni je moje zdravlje bitnije. Okej, jeste. Meni je moje zdravlje. Da bi bilo lakše ja i nama i ljudima našim napolju, mi smo odnosno... To oni znaju! Ti si oni znaju. Završio pre 20 ja ti kažem, ja ti kažem. Pa koliko si ti pet puta dnevno završavaš moj? Sa mnom završio. Pitam te ti pet puta. Ti si malo pre se razdrao pred pitam te pet puta sa mnom raskineš dnevno. Skloni mi se. Ti pet puta sa mnom dnevno raskidaš. Evo sad smo završili, evo, to je to. Pa nemoj, molim te. Da. Popišam ti se na tu riječ, završili smo. Popišam ti se, jer ti zna koja se ne trudi za naš odnos. Okej. Okay. Jer te boli, jer si ladna, jer čovjek koji voli, tako se ne ponaša. Okej. Okay. Vidi, a jadnica, a kuku mene. Skloni što me udaraš? Navijaš. Pa nisi jadnica. Navijaš se. Pa nisi jadnica. Navijaš. Šta nas je ovako? Navijaš se. Šta nas je ovako? Šta nas je ovako? Navijaš se da bi te udarila. Ovako si stara. Ne nego, ne nego si ovako stara. Ne nego ovako. Šta? Koja si ti moći? Ti si pre monstrum jedan. Ti, tebi je idol. Ajde. Stratezi reality, ja su ti idoli. Ajde. Ajde. Tebi tu idoli, stratezi iz realitya. Evo ti ga, da. Evo ti. Šta se nabijaš? Evo ti. Ja s tobom. Ja tebe volim. Znaš. Ja tebe volim. Ja s tobom ne završam.
Ti sa mnom završavaš i ne unosi ni svoj pati. Sad jesmo završili. Ti sa mnom završavaš jer me ne voliš. Jer me ne voliš. Jer me ne voliš. Ne, ja si ovako rekao, ti se meni unosi. Ne, ti si stao ispred mene, ja ti se unela nisam. Ja stao ispred tebe. Da sam ti odavno ti uradim nešto. Uradio sam ti. Odnos smo završili. Ti si smeće. Odnos smo završili. Ti si smeće jer hoćeš da budeš Sandra Rešić 2. Ja ti se nabijem, a? Ti hoćeš da budeš Sandra Rešić 2. Ja ti se nabijem. Gledam te, ti ovdje kao što... Ne, ja sam stala najnormalnije, ti se nabijaš da bi te udarila, ja tebe... Ma ko se nabija, ja tebi govorim, koga boli? Ti se nabijaš.